Ми генерално нема свака утакмица, ми играмо утакмицу за утакмицу. Значи, спремали смо се за Пирот, кој за све остале утакмице, меѓутим, стварно, ние да тражимо неки алиби, меѓутим, цела неделја од УПК Београда, ми смо се два пута спремали за Слободу, па е то отказивано, па су нам онда јавили, мислим, знате како, није лако ни нама, тренерима ни играчима. Onda smo znali da ne igramo i onda smo se odjednom okrenuli za ovu utakmicu. Teško je, ovaj roster koji smo mi napravili, mislim da su Socek na prošlom konferenciji to spomenuo, također je spravljen za jednu utakmicu nedelje, ovaj roster. I mi, kad smo, imamo 7 dana pred sobom da spremamo utakmicu, da oporavimo neki igrača, imamo neke povredice, pošto mi već 10, odnosno 15 dana smo imali bez 2 igrača, bez Altina, Islamovićem i Mikavice treniramo bez njih dvojice. Ako znamo da ova ekipa igra u rotaciji sa 9 igrača, mi smo KB igrali sa 7, gde smo se ogromna potrošnja. Gde je Kajran je tu igrao sa pola treninga, tu utakmicu. Onda je Kajran dan pred utakmicu obnovio povredu zglova pred utakmicu sa Pirotom. I mi smo faktički 37-8 igrača. To utiče na naše izdanje, na sliku danas. Bez obzira da držim Pirotu svaku čast, čestitam na pobjedi, zasluženo, sigurno. Ovo mislim da nije bila naša najbolja utakmica, daleko od toga.